Danas smo bili na Petrovačkoj cesti, na samo jednom mestu, u toj najtužnijoj koloni, napravljenoj još od 1945. godine na tlu savremene Evrope, o čemu svi namerno ćute, u celoj Evropi. I naše suze nikada roditelja neće imati, sem nas samih. I zato je važno da mi budemo okupljeni, da mi Srbi budemo jedinstveni, da mi znamo šta nam je činiti, da se mi ne damo, da se mi držimo zajedno i da mi kažemo šta je to što se dogodilo i da od toga nikada ne odustajemo. I nikada više Srbija neće da zatvara svoje puteve za svoju braću i za svoj narod. I Srbija će biti u svoj narod. Posao Srbije, naš zadatak, naša obaveza, naša dužnost, naša sveta dužnost je da budemo uz narod Republike Srpske kada je teško, kada vam najmoćnija sila uvodi sankcije. Da, mi ćemo da kažemo, jedna mala slobodarska Srbija neće da uvodi sankcije i pomoći će Republici Srpskoj. Da svaki mogući način. Ja znam da dolaze i predstoje teška vremena. Oni su veliki i jaki, mi smo mali, ali sam im naučio sve trikove. Da me uplaše teško, da sa njima moramo da radimo, moramo, da gledamo u budućnost, moramo, ali da nas pravite ludim i da ponižavate naš narod, to nećemo da učinimo. I u tome nećemo da učestvujemo. Neki kažu, izgubili ste teritoriju, ali smo dobili vredne i poštene ljude. Dobili smo ljude koji danas imaju svoju decu, koja nose baklju slobode. Nema ničega važnijeg na svetu od slobode. Čuvat ćemo slobodu našeg naroda, čuvat ćemo slobodu i Srbije. Uveren sam da ćete sačuvati slobodu Srpske, uvek ćete imati podršku svoje Srbije.